Pa mesto su numerisana, ona bira ko će gde da sedi, brate, drugari. Čekaj da vidimo koga. Veći se uvalio je, bud. Moguće to, Burazeru. Malena naša... Tišina, četira. Dobar dan. Malena naša, srećan rođendan, lepoto. Želimo ti sve najlepše od srca, nedostaješ. Gledamo te non stop. Neću da te kritikujem, znaš i sama gde grešiš. Poštuj i voli prvo sebe, sebe stavi na prvo mesto, budi pametna i dostojanstvena sa svojim... sa svojim stavom. Ne štedi nikog jer i tebe niko ne štedi. Kući je sve u redu. Anđela ide u školu, Laza je super u školici, tata radi. Svi su dobro, sredilo... Jaj! I ja sam dobro. Ne brini ništa za nas, gledaj sebe i budi... oštrija nego do sad. Samo želimo da vidimo srećnu i nasmenu. Pozdrav za tebi, dragi i bliske ljude. Jaj, pozdrav za Rodnija, volimo te, čuvaj se samo jako. Hvala, volim i ja vas. Rodni i dalje te pozdravljaju. Nikada u bode. Mama. Da li koga pozdravlja Rodnija? Moram da jem tanje. Jao, Laza mi napisao čestitko. Milice, volimo te puno. Dođi kući, nedostaješ mi tvoje Laza. Kaži mi kako si. Laza ka mi kaza. Dao sam njemu, evo te mi tanje. Imaš dva, imaš dva. Laza ka mi kaza. Ali, Minnie Mouse torta! Minnie Mouse? Minnie Mouse torta! Laza ka mi kaza. Čitaj mi to. Pa ne razumem ovaj rukopis, čekam nešto gde razumem. Lepotice, srećan ti... Jel može malo tiše? Alo, ljudi! Debili! Ti ste toliko gladni! Pozdrav za teta Draganu, teta Dragana, volim ti, jedva čekam da izađemo. Milice, prijatelj je neko ko razume tvoju prošlost, veruje u tvoju budućnost i prihvata te takvu kakva jesi. Srećan rođendan i sve najbolje želi ti Rodnijeva porodica. Ima nade iza mene. PS, mi smo dobro, sve je okej, nemoj da brineš, ti nam budi dobro. Mnogo nam nedostaješ, budi je malo aktivnija. Ne, aktivni, pardon. Nemoj da psuješ, ostani svoj. Neću da čitam šta ti pišu tvoji, jer je totalno nebitno, jer sam ja danas u tebi pažnje. Milice, srećan ti rođendan, da slaviš u zdravlju i veselju. Budi dobro, aktiviraj se, seti se maminih reči. Veliki pozdrav od... Žaklina iz Francuske. Pozdrav za Žaklina iz Francuske. Ne. Draga Milice, nadam se da će ti ova rođendanska godina doneti najbolje od onoga što poželiš i što može da ponudi. Živi lepo, smej se, slobodna, budi slobodna i najviše voli i poštuj sebe. Pozdrav, pozdravi Mar... A, Marka. Marka, srećan rođendan, vaša podrška. Pozdrav, veliki šef. Resuluta? Ne treba, hoće čitati, devojka, pusti je. Volimo te, beskreno, bezuslovno izdrži i... budi sama i najbolja. Milice, obavezno svaki... Svaki dan 30 minuta šetnje, okej, ovo čestitko neću čitati. To je to, ostalo ću čitati sama i u miru. Prijatno i lepo se provedite.